Traganje za verom Stevana J. Mičića predstavlja tri decenije njegovih putovanja po Svetoj Gori, ali i po Srbiji i Evropi. Izložba prikazana na otvaranju Nedelje pravoslavlja prema rečima autora predstavlja njegove iskrene utiske, molitvu i traganje za verom. Svi mi na neki način u životu tragamo za verom. Na ovaj način ja sam imao sreću da imam taj talenat kojim sam obdaren, kojim mi Bog dao. To se ne može naučiti, a ostalo je bilo do mene da prolazim i da zapisujem ono šta vidim, šta osetim i šta umem da iskažem, u svakom slučaju ovog puta preko crteža. Nedelju pravoslavlja u zadužbini Dušana Radića otvorio je protoprezviter otac Dušan Đukić. Želim da dočekamo dane praznika nad praznicima Vaskrsenja Gospodnjeg u zdravlju, u slozi sa svojim najmilijima, sa svojim porodicama, a našim umetnicima, našim gostima želim da se zahvalim koji su, ne žaleći svoga truda i svoje ljubavi, ovo veče posvetili nama, poklonili nama i da im se zahvalim za njihov trud i njihovu ljubav, a na vas sve prizivam, blagoslov Božiji, da u zdravlju i u slozi dočekamo praznike. Lokalna samouprava posebno je posvećena gradskim i nacionalnim kulturnim društvima i ustanovama, među kojima je Srpski kulturni centar Sveti Sava, poručio je član gradskog veća Srđan Samardžić. Danas se borimo za boljitak u našem gradu, za njegov razvoj i ostvarivanje svih potencijala Subotice. Mesec april donosi ima radost Vaskrsa i uverenje da ćemo uspeti da sačuvamo svoju zemlju, narod i grad od nevremena koji besni u međunarodnim odnosima. Komunalni, infrastrukturni, saobraćajni i privredni razvoj Subotice mora pratiti i jačanje kapaciteta za stvaranje i negovanje kulture i umetnosti. Svi programi počinju u 19 časova, a ulaz je besplatan. Publiku tokom narednih nekoliko dana očekuju književne večeri, promocije knjiga, istorijske tribine, dok je za nedelju zakazano muzičko večer.